Kada biste imali priliku da živite u Veneciji, da li biste je iskoristili? Dogodilo se slučajno da sam završila u Veneciji, ali to je bilo najbolja slučajnost koja je mogla da mi se dogodi, jer studirati u takvom gradu je nešto posebno i nije kao ni jedan drugi na svijetu, ja mislim. Kada pomislite na Veneciju, šta vam prvo prođe kroz glavu? Ah, Venecija, gondole, gotički stil, lavovi, lav Svetog Marka, krilati lav sa otvorenom knjigom koja nosi poruku mira. Venecija isto brodićima, Venecija isto ovog belog istarskog kamena i Venecija kraljica Jadrana, la dominante, la serenissima. O Veneciji i životu u njoj ovoga puta pričamo sa Srbima. Prema poslednjim podacima iz 2010. godine u ovom delu Italije zabeleženo je 2200 Srba, a u Veneciji njih svega osmoro. Naš domaćin u Veneciji bio je turistički vodič Marko, koga ste čuli da priča na srpskom, a sada ćete čuti i zašto. Ja sam rođen tu u Italiji, u Napoli, dole na jugu. Ali su isto moji roditelji, a naravno ja poreklom, smo iz Niša, iz najljepšeg grada na svetu posle Venecije. Moji su roditelji nam pustili Niš još 82. godine, onda su krenuli putem, slučajno putem Italija, i to je bilo u Napoli, tamo sam ja rođen. I onda tu, ja sam, eto, to je moj grad, to sam se ovde školovao, i sve škole, iz vrtića, osnovne, srednje, pa dalje. I moji roditelji, to što su dosta držali do toga da ja naučim da govorim srpski. Prvo da ga razumim, da razumem srpski i posle nakon toga da ga pričam. Tako da je isto, to je dobra stvar što naravno kao mali to nisam shvatio. Mislim, težak jezik, nisam znao kada će ono reći srpski ili reći ono hvala, hvala, ovako, vedo je tako ispalo. Ali je to naravno, posle godina ako više stariš ovako, onda to je kažeš, ja, wow, kako je jezik sada znam i ono zahvaljujući mojim roditeljima. Za razliku od Marka, koji je rođen Italijan, Jelenu je želja za obrazovanjem dovela u ovaj grad. Prvi susret sa Venecijom joj je bio 6 godina pre upisa na master studije Univerziteta u Veneciji na smeru inovacije i marketing. Pa ja sam konkurisala na više fakulteta u Italiji pre svega, jer postoje stipendije za studente sa dobrim prosekom, koji imaju dobru biografiju i tako dalje. I dobila sam stipendiju na kraju na Univerzitetu Ca' Foscari iz Venecije. Studirala sam doduše na engleskom, ali sa mnom su studirali Italijani na smeru, tako da sam imala najviše dodira upravo sa njima i njihovom kulturom, jel te, što je bila poenta mog dolaska tamo. A moment kada je stigla u Veneciju, da u njoj malo duže i ostane, i danas prepričava. Kod tog trga Piazzale Roma gde su autobusi, jer sam u prvoj godini živjela na kopnenom delu Venecije. I da sam stala i da sam samo gledala u one prelepe kanale, crkve, brodove koji prolaze i da sam onako konstantno štipala se, jer nisam mogla da verujem da ja tu mogu da studiram, jer meni je Venecija delovao kao jedan turistički grad koji se dolazi uglavnom na dnevnu posetu, vidi se ta lepota, uživa se u njoj, to je to, ali stvarno je bila velika čast živeti u takvom gradu godinu i po dan. Nije retkost da naši studenti biraju Italiju za dalje usavršavanje. Pored Italije, najčešće odlaze u skandinavske zemlje. Potrebno je da budu dobri studenti, da se trude takođe i sa strane, jer u Italiji, ne samo u Veneciji, na Univerzitetu Ca' Foscari, čiji sam ja bila student, gledaju takođe angažovanje van fakulteta, dakle da ste imali dosta volontiranja, da ste se angažovali na raznim poljima, hobijima, možete da imate radno iskustvo i to je poželjno. Ja sam to sve imala, taj paket, i dobila sam stipendiju univerziteta koja u tom trenutku bila 5000 evra i oslobađanje školarine, a trenutno je, mislim, oko 7000 evra ta stipendija i dobijaju najbolji kandidati i stvarno mislim da iz Srbije sigurno imamo mnogo takvih, tako da želim da osnažim svakoga ko želi da
proba obavezno, jer studiranje u Veneciji je posebna stvar. Dok naši biraju da bar na kratko žive u Italiji, Venecijanci biraju da se sele iz svog grada. Zato smo sa Jelenom i Markom pričali o benefitima, ali i o manama života u ovom UNESCO-vom gradu. Sada smo na istorijskom minimumu. Venecija trenutno broj 49.000 stanovnika, znači mi smo uspeli da idemo ispod te psihološke granice od 50.000 stanovnika. Problem je što je dosta venecijanaca odlazi zbog, kao prve stvari, skupoće. Mladi parovi je njima nemoguće kupiti stan u gradu. Ako nemaš očevinu, dedovinu, nije lako. Druga stvar, to je masovni turizam. Život kao život nije dosta neke stvari više lak. Izaći iz svog stana, svoje kuće, izaći vani u kale, u uličici ispred i nalaziti stalno reke, ljudi, nije apsolutno lako. I biti u red za hleba i mleko u bilo kojoj samoposluzi tu nije lako, i tako da se dosta tih mladih, ali i starih, odluče da prodaju stan ili da to pretvore u Airbnb stanovanje za turiste, i onda je to je veliko, ima to veliko udeo u tome da Venecijanci napuštaju grad. Ko ima, da kažem, tu nesreću da mu je stan u blizini Trga Svetog Marka, ukoliko sam ono kao čula tamo od ljudi, oni proklinju svoj život. Konkretno, moj drug je iznajmio u prvoj godini studija stan u blizini Trga Svetog Marka i kaže da je mrzeo svoj život godinu dana, zato što kad god izađe iz stana, njemu je gužva i ne može da prođe, naravno sporije se kreće, tako da mi možda u Beogradu imamo zastoj na slavi, ali u Veneciji je isto onda, jer ne možeš da koračaš od količine ljudi, tako da je to nepodnošljivo, neko slika tvoj balkon, ugrožava ti privatnost, cene su više u tim turističkim delovima, ali opet lokalci nađu neko svoje gnezdo. Na fakultetu sam imala prilike da radim istraživanje upravo jednog dela grada koji se zove Castello, i on je jedan od zapravo najnapuštenijih delova grada, pored Burana, Murane, tih dalekih ostrva. I saznali smo zapravo da mladi odatle idu, prvo što nema razvoja karijere tamo nikakvog, a druga stvar, daleko je od svega, daleko je od kopna. Mnogo je težak život u tom smislu, jer oni samo dok dođu do Piazzale Roma, koje je zapravo poslednje autobusko stajalište, jedino autobusko stajalište u Veneciji, treba im preko 40 minuta, tako da, i to vaporetom. Tako da je jako, jako težak život u tom smislu tamo, jer si odaljen od svega, nemaš šanse za razvoj karijere, nemaš mnogo sadržaja, i onda to mlade ljude zapravo tera iz Venecije, a zapravo za starije bih rekla da je onako miran, poželjan grad. Ja sam pomislio nekoliko puta da idem odavde, pogotovo tu u Evropi najviše, mislim. Imao sam neke iskustva u Engleskoj, imao sam neke iskustva isto i u Nemačkoj. Tako da, lepo je bilo, fino je bilo, ali Venecija kad ti ulazi u srce, mislim, i kad sletiš u grad, tamo uvek padne suza. Kad vidiš iz aviona grad, tu lepotu, wow, ono, bez reći, kad tamo uvek ono uvek kaže. To je moj dom. Međutim, Venecija je, eto, jako lep. Je ipak ovako, je interesantan. Ipak zato što mi smo ovdje okruženi tim malim uskim uličicama, ovim malim trgovima. I gde uvek ima ta neka atmosfera. Gde se, uglavnom, nalazimo, popivamo i piće, kao mi je sada upravo. I gde se i družimo. Venecija živi drugačijim tempom. Sve smirenje, umirenje. Znači, kad imaš vremena, hodaš polako i uživaš, gledaš gore, i to je ono, i svaki put, iako živiš ovde.
A s neke strane, naravno, za nekim stvarima malo je... nije lak, pogotovo starim licima. Licima koji su, koji imaju povrede ili koji su na kolicama, koji imaju endikap. Venecija radi toga je jako, jako komplikovana. Puno mostića, imamo više od 420 mostića. Verovatno još veći problemi u Veneciji su poplave. Procenjuje se da Venecija godišnje potone od 1 do 2 cm. Most se nalazi, to je podvodna brana koja se nalazi upravo tu, pod tim trih od izlaza, ulaza u Venecijanskoj laguni. Jedan, drugi i treći. I to koja voda koja pristiže sa strane Jadranskog mora, kad se ta ista brana podiže, ta brana blokira, dakle, ta voda ne sme ući, ne ulazi u lagune. I tako da, radi toga, tog projekta, to spašava Veneciju od toliko velikih novčanih gubicima, oštećenjima kulturoloških i novčanih, pošto zato što voda ulazi bukvalno svugde, u kafićima, u restoranima, u supermarketima, tako da tada bude da velikih, velikih šteta. U Veneciji se živi sa tim da moraš da imaš instaliranu aplikaciju High Tide i da pre nego što izađeš iz kuće pogledaš da li je visoka plima, iz razloga što ti onda trebaju gumenjaci, moraš malo nekad i da biraš put kojim ćeš da ideš. I to je neko, da kažem, prilagođavanje, ali sam svesna da je to na duge staze jako veliki problem. Znači, Venecija neće nestati? Neće, mislim, dok smo mi živi, nadam neće. Ali to je da Venecija jeste u nekoj opasnosti, to jeste, ali što opasnosti koja se tiče svih u nas, čitavog sveta. Želim da verujem da za Veneciju ima spase i da neće biti kako pričaju taj grad pod vodom za 100 godina, jer ja bih voljela da taj grad vide i moj čukun unučić. Uprkos problemima, istraživanja pokazuju da je najbolje mesto za život upravo Italija. To je narodi koji se zdravo hrani, jer mi, okej, pomislimo na Italiju, pa to je pasta, pizza, kako je to zdravo, ali ti sastojci koji su u toj hrani, oni gledaju da su to najkvalitetniji sastojci. Bila sam u korona godini u Veneciji, to je još uvek bila 2021. na 2022. Tada se onako stvarno mogla osjetiti Venecija bez turista, to je sa minimalnim brojem turista i to je bilo zaista uživanje za život tamo.